Solidarnost i humanost su nam sada potrebniji nego ikad, a dok smo fokusirani na borbu sa koronavirusom, ne smemo da zaboravimo na Srbe na Kosovu i Metohiji. Humanitarna organizacija Solidarnost za Kosovo i u vanrednom stanju ulaže zaista vanredne napore da pomoć stigne do najudaljenijih enklava. Zato je naš gost francusko-srpski humanitarac Arnaud Guyon. Dobro jutro. Dobro jutro. Dan, stvari, već je uveliko dan, da. Jeste, dobar dan, da li me čujete? Da, apsolutno, čujemo se. I vi ste otišli daleko od grada, daleko od Beograda, trenutno ste u jednom selu kod Malog Zvornika, ali i odatle veoma posvećeno radite na tome da pomoć koja je Srbima veoma potrebna trenutno na Kosovu i Metohiji stigne do njih. Jeste, upravo tako. Ne smemo da stanemo sa pomoći uprkos vanrednoj situaciji. Mi smo već videli pre jedno 15 dana da donacije u Francuskoj polako počinju da se smanjuju. Sada su skoro pa stale zato što ljudi su u izolaciji u Francuskoj, tako da ne idu više do pošte da šalju donacije. Vidimo također da su potrebe na Kosovu i Metohiji i dalje na istom nivou kao i pre, i da ako naša pomoć stane, onda će oni biti u ogromnim problemima za nekoliko meseci. I zato ne smemo da zaboravimo Srbe na Kosovu i Metohiji, zato što oni imaju samo nas. Niko ne pomaže od velikih humanitarnih organizacija, od nekih međunarodnih organizacija ili stranih država Srbima na Kosovu i Metohiji. Oni imaju nas u Srbiji i nas, nekolicinu idealista iz Francuske, 12.000 porodica koji nam pomažu, da im pomažemo, ali pošto je sada tamo nemoguće slati donacije, onda se taj broj smanjuje. I sad smo mi morali da odložimo neke projekte i mi se usredsređujemo na ono što je najhitnije. A ono što je najhitnije, to je ono što je vezano za hranu. To je pomoć narodnim kuhinjama. Imao sam sastanak sa Svetlanom Stević iz narodnih kuhinja na Kosovu i Metohiji u Beogradu pre jedno 3 nedelje. I dogovorili smo se kao svake godine da uradimo više projekata ukupnog iznosa preko 100.000 evra. Naravno, moramo dosta toga da smanjimo, ali ne smemo da stanemo sa plastenicima, sa stokom, sa košnicama, jer inače, ako ne pomažemo sada, onda za nekoliko mjeseci, još jednom, ako sada ne podelimo te plastenike, za nekoliko mjeseci će nekim ljudima biti potrebna hrana. Mi ćemo možda, i nadam se, i molimo se svi da izađemo iz te krize za mjesec dana, dva, tri, ali ako sada ne pomažemo Srbima na Kosovu i Metohiji, kad svi mi budemo izašli iz te krize, oni će se nalaziti u još jednoj većoj krizi. I to ne smemo da, naravno, da zaboravimo. E sad, s obzirom na sve te poteškoće, koliko ste pomoći u prethodnih nedelja uspeli ipak da prikupite? Pa pre nego što je počela kriza, uspeli smo da skupljamo donacije koje ćemo usmeriti ka tim projektima. Sad smo pokrenuli prošle nedelje, zato nismo stali ni jedan dan, prikupljanje pomoći preko interneta. Ljudi ne smeju, ne mogu da izađu iz svojih kuća, ali mogu preko interneta da nam pomažu. I dobili smo preko interneta iz Francuske i drugih zemalja preko 300 donacija. Pre 2 dana je bilo 240, sad je preko 300 donacija. Naš cilj je da skupimo 35.000 evra za te plastenike i košnice. Iz Srbije pomoć je moguća, to je slanjem SMS na broj 1033. To je pomoć za narodne kuhinje. Jedan SMS košta 100 dinara, to je jedan obrok. I to mnogo znači tim ljudima dole. Verujem i da ćemo uspeti sad do kraja ovog vikenda da skupimo tih potrebnih 35.000 evra. Ako ima ljudi koji nas gledaju iz inostranstva, mogu na društvenim mrežama, na mom Facebooku, Instagramu, da pronađu sve te potrebne informacije, instrukcije plaćanja. Evo, svi računamo na solidarnost svih. Razumljivo i normalno je da u teškim vremenima pomislimo na sebi najbliže osobe, na svoje porodice, ali ne smemo da zaboravimo Srbe na Kosovu i Metohiji. Mnogi od njih mi se javljaju. Oni žive u nekoj vrsti izolacije već 20 godina. Kad ste u Orahovici, kad imate samo 2 uličice ovakve, a onda ta raskrsnica pravi nekakav trg
i da već 20 godina iz tih uličica ne smete da izađete, pa vi živite 20 godina kao što mi sada živimo 15 dana, onda ne treba nikada zaboravimo da će i posle toga kad te mere izolacije budu ukinute, da će oni dalje živeti u te dve uličice u Orahovcu i u drugim mestima gde žive Srbi na Kosovu i Metohiji. I to jeste skandal da se početkom 21. veka u Evropi to dešava i da o tome retko ko priča van Srbije. Mi se trudimo da dopremo do svetskih i do francuskih medija, jer je to zaista nenormalno. Nadam se da ćemo posle ove krize svi imati više razumevanja i solidarnosti prema Srbima na Kosovu i Metohiji. Da, jeste to dobra paralela, da ti ljudi, nama je sada teško, nekih 15 dana smo u tim nekim okolnostima, živimo na neki način izolovani, ali opet u drugačijim okolnostima nego što oni žive svih 20 godina i svi oni ljudi koji su to videli, koji su videli kako zaista izgleda taj život u enklavama, on je još značajno i mnogo teži od onoga kako mi danas živimo. Koliko god to bilo sad nezahvalno porediti, nije ni poenta da poredimo, ali jeste da znamo da ti ljudi, kao što ste i sami rekli, već 20 godina tako žive, da će nažalost nastaviti tako da žive i kada ovo nama prođe. A ono što sam htjela da vas pitam jeste i to da jeste, vi sad se svako snalazi na različite načine i putem Instagrama vi ste, sada su popularni ti Instagram izazovi, ljudi sede kod kuće, više vremena provode na društvenim mrežama i vi pokušavate i na taj način da animirate ljude da pomognu. Da, naravno, na svaki mogući način pokrenuli smo i par tih izazova na Instagramu, da svako ko pošalje SMS na 1033 to objavi na Instagramu i izazove 10 osoba da nastave u tom pravcu, i to je veoma, veoma bitno da se to radi. Ljudi sad, da, dosta provode vremena na društvenim mrežama i to je način da apelujemo na njih. Zato sam napravio dosta i video snimaka koji se šire po društvenim mrežama kako bismo dopreli do što većeg broja ljudi. I to je bitno. I vi ste se takođe uključili i u ovu akciju vlade Srbije da se pozovu svi medicinski radnici koji ne žive u Srbiji, naši građani, naši medicinski radnici, da se pozovu, da se vrate u ovom teškom trenutku. Imate li neku informaciju koliko njih se odazvalo? Mi smo čuli da mnogi su se javili da žele da dođu i da pomognu. Ja sam dobio mail iz kabineta premijerke Ane Brnabić sa molbom da širim po svojim društvenim mrežama gde me prati dosta ljudi iz Srbije, ali i iz inostranstva, taj apel da se medicinari iz sveta vrate u Srbiju i pomažu oko epidemije koronavirusa. Taj snimak ima više od nekoliko stotina pregleda do sada i saznao sam da je preko 300 medicinara odlučilo da se vrati u Srbiju, što je odlična vest za sve nas ovde, jer će oni moći da nas leče ako to bude bilo potrebno. I eto, to je bio mali znak odgovornosti, da kažem, sa moje strane kao građanin Srbije, da uradimo ono što je do mene. I to je taj pravi patriotizam koji pokušavamo isto kroz te društvene mreže da inspirišemo ljude. Sve što je do nas da uradimo. Neko može da pošalje jedan SMS, neka to pošalje. Neko može da napravi jednu donaciju, neka napravi tu donaciju. Neko može da podeli jedan apel dalje, neka to podeli. Sve što je do nas u toj velikoj borbi, kako protiv virusa, tako i za Srbe na Kosovu i Metohiji, svako mora da učini sve što može. I to delima, a ne samo rečima. I mislim da ćemo svi iz ove krize izaći složniji, jači. Vidim da solidarnost u Srbiji, među Srbima postoji. Vidim da su ljudi isto disciplinovani. Naravno da ima tu i tamo nekih problema, ljudi koji ne poštuju, ali uglavnom to se poštuje mnogo više nego što mogu da vidim u Francuskoj, recimo, gde u predgrađu mnogih gradova se izolacija uopšte ne poštuje. Ovde to nije slučaj. Srbi su pokazali u prošlosti da umeju da se nose sa krizama, sa teškim vremenima. To pokazuju i sad. Moramo još da nastavimo tako i onda da, evo, da svi zajedno izađemo iz ove krize. Hvala mnogo na ovom gostovanju, Arno. Hvala. Hvala vama na pozivu.